Visoko prečasni i časni oci, uvaženi gospodine predsjedniče opštine, poštovani gospodine predsjedniče crkvene opštine, braćo i sestre, pomaže Bog. Časno mi je zadovoljstvo što imamo priliku da večeras u okviru nastavka pravoslavnih predavanja ugostimo profesora Bogoslovnog fakulteta u Libertvilu, protojereja Stavrofora, doktora Miloša Vesina. Otac Miloš Vesin je rođen u Novom Sadu. Bogoslovio je završio u Sremskim Karlovcima, a Bogoslovski fakultet u Beogradu. Postdiplomske studije iz teologije u Lucernu u Švajcarskoj. Usavršavao je muziku u Lozani, Parizu i Cambridgeu, doktorirao psihologiju u Londonu. Jedan je od najboljih predavača i besednika u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Također, sveštenik je u Južno-Čikaškoj parohiji. Tema večerašnjeg predavanja je pravoslavlje kao ekologija tela, duše i duha. O pravoslavlju prepodobni Justin Ćelijski je zapisao: pravoslavlje, to je Bogočovjek Hristos, ništa drugo. Otuda sve što je pravoslavno ima bogočovečanski karakter, i saznanje, i volja, i mišljenje, i etika, i dogmatika, i filozofija, i život. Bog je u svemu na prvom mjestu, čovjek na drugom. Bog vodi, čovjek je vođen. Bog radi, čovjek sarađuje. A šta znači biti pravoslavan? To znači biti u neprestanom podvigu od čovjeka ka bogočovjeku, biti u neprestanom izgrađivanju sebe bogočovečanskim podvizima. Sveti vladika Nikolaj Ofritski i Žički kaže da je pravoslavna vera najveće čudo u isteri roda ljudskog. Bez bogatstva, bez spoljašnje sile, bez vojske i oružja, bez ropske organizacije i političkih oklopa, ona je srećno proputovala dugi i jezgroviti put do danas. Pravoslavi su istina, svetost i dobrota sliveni u jedno životvorno jedinstvo nazvano ljubav. Posebno smo počastovani dolaskom večerašnjeg gosta, našega oca Miloša Vesina, jer znamo da je prešao veliki put iz daleke Amerike. Pre nego što damo reč našem gostu, želim da iskoristim priliku da se zahvalim predsjedniku opštine gospodinu Milanu Glušcu na pomoći u organizaciji večerašnjega predavanja i da pozdravimo sveštenika doktora Olivera Subotića iz Beograda. Stoga prepuštamo reč našem uglednom gostu. Izvolite. Visokoprečasni i časni oci, gospodine predsjedniče opštine, gospodine predsjedniče crkvene opštine, draga braćo i sestre, dragi Vrbašani, već samo ovo večerašnje dešavanje, to što ste vi došli i što sam ja došao k vama, jeste jedan veoma delotvoran dokaz ekologije, dokaz čišćenja. Jer ovako nešto pre 30 i više godina, u doba moga odrastanja na ovim prostorima, je bilo nezamislivo, pogotovo ne u ovom mjestu. I jedan od razloga zašto sam se zaista sa radošću odazvao pozivu, istina, moram da kažem, nebrojenim pozivima oca Dalibora, jer se mnogo, mnogo potrudio dok nisam konačno rekao da, jeste i zaista moje oduševljenje videvši kakva sve duhovna dešavanja dobijaju svoje okrilje upravo ovde u Vrbasu u organizaciji Srpske pravoslavne parohije. Pre svega, da bismo uspostavili jedan kontakt koji je neophodan za praćenje jedne ovakve teme i uopšte svake teme, želim da vas zamolim nešto, a to je prvo, nemojte uopšte da ste pod utiskom da ste došli na neko predavanje. Jer ja nemam ništa da vam predam. Ja sam došao da bismo zajedno, i vi i ja, promišljali na ono što već znamo, ono što je zajednički problem, ono što predstavlja danas veliki i sve veći izazov savremenom čoveku, ma gde da on živi, na bilo kom delu ovog zemaljskog šara.
Dakle, svi zapravo treba da krenemo u potragu za odgovorima na pitanja o ekologiji. I sada će naravno neko biti začuđen i pitati se u sebi, a šta crkva ima da kaže o ekologiji? A ja ću vam onda uzvratiti drugim pitanjem. A može li bilo kakav odgovor u pravom smislu zadovoljavajući da bude bez onoga što crkva ima, ne samo da kaže, nego ono što crkva sama sobom jeste? Na svim prostorima danas, i na istoku, i na zapadu, severu i jugu, sve su poznati i sve popularniji, kako se to kaže, razni ekološki pokreti. Zeleni, manje zeleni, više zeleni, kako god da se nazivaju. I bez obzira kakva im je, a uvijek je i tu neka politička pozadina, bez obzira na tu političku pozadinu, odmah ću vam reći na početku, iluzorno je očekivati da će bilo koji ekološki pokret, ma kog opredelenja, ma koje političke pozadine iza njega, moći da reši pitanje zemlje, vode i vazduha, znači ovog našeg okruženja, sve dotle dok se prethodno ne očisti onaj koji bi trebalo to da čisti, a to je čovjek, to smo vi i ja. Ne može zagađen čovjek da čisti zemlju, vodu i vazduh. To jednostavno ne biva. I sada kada bismo bili zaista ne 100, nego više od 100%, ako je tako nešto moguće, iskreni. Naravno, nećemo to uraditi, ja to neću od vas tražiti, ali onako, da budemo pošteni prema sebi, onda bi naš prvi večerašnji akt ekološke svesti bio da sad svi u jednom momentu izvadimo svoje mobilne telefone i da ih ostavimo tamo ispred one sale, ispred ulaza u ovu salu. Ne zato što bi meni možda zasmetalo da se tokom ovog našeg večerašnjeg promišljanja čuje poneki zvuk telefona, ne, ne radi se o tome. Nego se radi o nečemu o čemu mi vrlo retko ili uopšte ne razmišljamo. Naime, koliki je stepen zagađenosti trenutno prisutan među nama ovde sada u ovom prostoru upravo kroz prisustvo mnogobrojnih mobilnih telefona. Zašto? Pomislite samo šta sada upravo evo u ovom momentu ili šta će tokom narednih sat i 15 minuta da stiže u obliku ovih ili onih poruka, ovih ili onih vesti na koje vi nemate apsolutno nikakvog uticaja, šta će sve stizati na vaše mobilne telefone. I sada, od svega toga, koji je procenat onoga što je dobro, lepo, plemenito i čisto? Jako, jako mali. Čovjek je danas zaokupljen senzacionalnošću. Čovjek juri za vestima, smatrajući da time dobija korisne informacije. Informacija sama po sebi ne mora da bude neminovno nešto što je dobro ili što je korisno. Jer ako se informacija, to jest skup informacija, ne pretoči u znanje, informacija je bezvredna. A ako se vremenom znanje ne izrodi u mudrost, onda i znanje nema svoju svrhu, onda je i znanje besplodno. Možda će nekima i formulacija ove naše večerašnje teme, pravoslavlje kao ekologija tela, duše i duha, zvučati čudno. Zato što uvek kada pomislimo na ekološki pokret, mi uvek gledamo od sebe. Pa smatramo ekologiju kao zaštitu životne okoline, vode, vazduha i zemlje. Ali ponavljam, moramo uvek krenuti prvo od sebe. Ne mogu ja, zagađen, kakav već jeste svako od nas u manjoj ili većoj meri, sebe ne isključujem, ne mogu ja, zagađen, da čistim zemlju, vodu i vazduh. Dakle, moram krenuti prvo od svega. Pravoslavna crkva, iako jeste u svetu, iako deluje u vremenu i prostoru, ona nije od sveta.
I ona je tu upravo da bi nadilazila i vreme i prostor. To uopšte nije nikakav idealizam, to je, ako hoćete, najgrublji, najopipljiviji realizam. Jer svojim blagodatnim životom, životom svetih tajni, životom evharistije pre svega, životom liturgije, crkva postaje deo sveukupnog disanja vaseljene, ne samo planete, nego vaseljene, svega vidljivog i nevidljivog. Pravoslavlju danas uopšte nije potrebno da se ono na neki način, kako neki kažu, naknadno uključuje u životne tokove. Pravoslavlje je uključeno u svaki životni tok. Jer nemojmo zaboraviti, Gospod je tvorac svega, Bog je stvorio svet i čoveka u svetu, e da bi čovek vodio brigu o tom svetu, ali pre svega vodeći brigu o sebi. Kako? Pa tako što bi bio vazda u dijalogu, i to u jednom ljubavnom dijalogu sa svojim tvorcem, a onda da bismo bili u dijalogu, jeste, dijalogu ljubavi, mira, razumevanja jedni sa drugima. Čim se ti odnosi poremete, dolazi do zagađenosti. A onda takav čovek, na osnovu čega možemo da pretpostavimo da će voditi računa o svom okruženju, to jest o zemlji, o vodi, o vazduhu. Naše današnje najteže i najveće zagađenje zapravo jeste otuđenost i činjenica da smo sve dalji i dalji jedni od drugih. Koliko god da nam, ja ih uvek nazivam takozvane, koliko god da nam takozvane društvene mreže pomažu, nekada zaista pomažu, ne mogu da poreknem njihovu praktičnu stranu, ali sa druge strane nas sve više i više udaljavaju jedne od drugih. Pretprošle godine, upravo u ovom mesecu, na čijem smo početku danas, tačnije o prazniku Svetog Arhangela, ušao sam u jednu kuću u svojoj parohiji da bih obavio rezanje kolača i osvećenje slavskog žita. I prva prostorija kroz koju sam prošao, kao jedna vrsta dodatka dnevnoj sobi, je bila prepuna tinejdžera. Znači, dece, dečkića i devojčica, tu negde od 12-13 pa do 17-18 godina. Njih 16-oro na broju. A roditelji, znači veliko društvo bilo prisutno, roditelji su bili onda u sledećoj prostoriji, i tamo je bio postavljen sto i slavski kolač i to sveće i tako dalje i tako dalje. I naravno sto za večer. I svih ovih 16 mladića i devojaka, što sadašnjih, što budućih, su sedeli u toj prvoj prostoriji kroz koju sam ja prolazio. I svako je imao svoj mobilni telefon i svako je nešto tipkao. Da li su oni komunicirali međusobno, da li ko zna sa kim, tek bila je mukla tišina i svako je bio zauzet svojim mobilnim telefonom. Onda sam ja krenuo od jednog do drugog, daj mi tvoj telefon, daj mi tvoj telefon, daj mi tvoj telefon, i pokupio svih 16 telefona. I onda sam pozvao Adrijanu, ćerku mojih domaćina, i onda sam rekao, i otišao u predsoblje, vodio ovako njihov pogled, ostavio sve telefone u, stavio sve telefone u fioku, u predsoblju, i rekao, Adrijana, ti si mi zadužena da niko ne sme da uzme svoj telefon dok ne dođe vreme da se ide kuće. Sad, naravno, nije im bilo pravo. Nisu se glasno bunili, ali onako, svi su bili nešto snuždeni, pa... Rekao, znate šta? Ja nisam ovo uradio slučajno, ja vas neću ostaviti da budete prazni. A to sam uradio zato što je šteta. Rekao, šteta je, deco moja, vi zdravi, mladi, pametni, lepi, vas 16, sedite tu i ne razgovarate jedni sa drugima, nego svako gleda u svoje parče plastike. E, sad ćemo nešto da uradimo. Sad ćemo svi zajedno da sednemo u krug
ja ću biti sa vama, svako će da sedne u centar, svako od nas će doći na svoj red, sešće u centar tog kruga i onda ima da nam ispriča jednu priču. Nešto lepo što mu se desilo, nešto interesantno što je čuo u poslednje vreme, ili već vi izaberite šta će to da bude. Sva sreća da mi je pomogla jedna devojčica od svojih 15 i po godina, vrlo, vrlo govorljiva, koja je odmah pitala, evo, jel mogu ja prva? Ispričala jedan veoma interesantan događaj sa letovanjem. I nekako je to dalo slobodu ostalima, onda sam i ja uključio sebi i rekao, e sad vi to nastavite, ja moram sad da se pridružim starijima. I kad sam ja krenuo sad u drugu, ogromna kuća, u tu drugu prostoriju gde su bili odrasli, a odrasli su onda počeli da tapšu. Rekao, znate šta, nemojte tapšati, molim vas. Rekao, umesto što vi sada tapšete meni, trebalo bi ja vas sada da potapšem. Zato što su to vaša deca. I onda su oni sagli glave, rekao, znate šta, ja ne izdvajam sebe i ja sam roditelj i ja imam istih ili vrlo sličnih problema. Ali, barem se trudim koliko to mogu, ne uspevam uvek, priznajem, ali se trudim koliko mogu da ja budem taj koji će organizovati zabavu mome detetu, barem kada je u kući. Kako? Onako kako su ljudi to vekovima, hiljadama godina činili. Pričom. Pričom. Zapamtite samo i setite se zapravo, pogotovo vi koji ste iznad 40 ili 50 godina. Šta je značila priča u svim periodima ljudske istorije? Od nastanka veka, kroz priču, je jedna generacija prenosila svoje znanje, svoje iskustvo i svoj doživljaj sveta drugoj generaciji putem priče. I praktično sve do pojave radija, a onda posle toga dolaze televizije, pa naravno kompjuter i onda već sada sve ovo što je krenulo od tih takozvanih društvenih mreža i medija koji ih prenose, priča je, nažalost, dobila čak i jedan pežorativni smisao. Postala u svakodnevnom govoru nešto što ona nikako ne bi smela da bude. Kad pominjemo priču? A kaže, pričam mi priču ili pričam ti priču. To znači nešto neozbiljno, nešto što ne obavezuje. A priča je bila nekad veoma, veoma ozbiljna stvar. Pazite, Jevreji kao deo šire jedne semitske kulture su posebno negovali priču. I nije ni malo slučajno što je Gospod naš Isus Hristos svoje učenje i centralna mesta iz svoga učenja o odnosu između Boga i čoveka i čoveka prema drugom čoveku iskazao upravo kroz priču. Pazite, nezamislivo je bilo da dete ode na spavanje, bez obzira u kom periodu ljudske istorije, a da mu majka ili baka ili otac ili deka pre toga nije ispričao neku priču. To je bio deo vaspitanja bez koga se odrastanje nije moglo zamisliti. Deca koja danas odrastaju bez priče pred laku noć, to su u velikoj meri osiromašena deca. To su emotivno uskraćena deca. Jer sve ovo što mi primamo putem plastike, bez obzira da li je pametan, manje više pametan telefon, nepametan telefon, o čemu god da se radi, Android, ovo ili ono, sve je to samo zapravo prenos onoga što je u većini slučajeva negativno. I sada, da ne govorimo o tome koje su, pazite, opasnosti po ljudsko zdravlje usled tog svekolikog zračenja. Zamislite vi, koja je to energija potrebna da bi sve to sada sa druge strane sveta, svi ti impulsi, da bi sve to moglo da stane u ovu prostoriju i koliko zapravo razno raznih energija u ovom momentu prolazi sada između nas u ovom, što bi mi rekli, praznom prostoru. Taj prostor nikada nije prazan. On je uvek nečim ispunjen. Hajde prvo da vidimo na koji način Bog kao tvorac sveta vodi računa i da li vodi računa
ovome svetu. Sveti apostol ljubavi, evanđelist Jovan, počinje svoje evanđelje rečima: u početku beše reč, i reč beše u Boga, i Bog beše reč. Ona beše u početku u Boga, sve što je postalo kroz nju je postalo, i ništa što je postalo nije bez nje postalo. Bog nije samo stvorio ovaj svet i onda ga prepustio. Koliko god da se nama činilo da je ovaj svet u haosu, a jeste u haosu, i to ne ide na Božji račun, nego ide na naš račun, to ne znači da Bog i dalje ne vodi računa o ovome svetu u kakvom god da je haosu. A taj haos je rezultat naše zloupotrebljene slobode. Bog je lepo rekao prvom čoveku da vlada zemljom, a ne da je uništava. Bog je lepo namenio prvom čoveku satrudnika, saradosnika, koji je onda, zahvaljujući ljudskoj gordosti i poklepi, postao njegov životni sapatnik. Mnogi danas kažu: Biblija nam priča priče. Da, priča nam priče koje su itekako važne, koje itekako imaju smisla. I to nije nekad neko nekome ispričao, pa taj neko zapisao, da bi se deci pričalo pred spavanje. Uopšte ne podcenjujem taj čin, to je jako velika stvar. I kamo sreće kada bi takvim pričama danas pratili svoju decu na spavanje. Ali ljudi kažu: pa ne može se ipak danas u sve to baš tako verovati. Verujte, ne da može, nego se i mora. Sve što više vreme odmiče, mnoge savremene, i to vrlo egzaktne nauke, nam dokazuju, eksperimentalno dokazuju koliko je stanje svesti onog prvog čoveka istovetno stanju svesti nas danas. Uzmite samo dva primjera. Prvi primjer: kada je Adam uradio to što je uradio, pa kažu to je legenda. Nije legenda. Ali nemojte zaboraviti, nema te istorije, nema te kulture, nema te civilizacije koja ne počiva na legendama i na mitovima. Legende i mitovi nisu nešto što je lažno, nešto što je izmišljeno, nešto što je nestvarno. Šta je Adam prvo rekao kada je Gospod uhvatio Adama u prestup? Odnosno, ajde da krenemo još jedan korak ispred toga. Koji je bio prvi Božji poziv Adamu posle pada? Prva Božija reč. Da li je Bog krenuo da grdi Adama? Šta si to učinio? Ne, Bog je krenuo u potragu za Adamu. Adame, gde si? I da je naš praotac tada imao smelosti da kaže: Bože, izvini, evo, zaista sam preterao. Ko zna kako bi ljudska istorija krenula dalje. Nego Adam čini upravo ono, i to je ta sličnost o kojoj govorim, ono što mi danas činimo. Kaže: ne, ništa ja, pa evo, žena koju si ti stvorio i koju si mi ti dao, drugim rečima, ti, Bože, si kriva, ne ja, ona me je nagovorila, inače ja ne bi. Drugi primjer, već sljedeća generacija. Prvo potomstvo, Kain i Avel. Svako prinosi žrtvu od onoga čime se bavio. Jedan se bavio zemljoradnjom, drugi se bavio stočarstvom. Ne radi se uopšte o vrsti žrtve, nego se radi o naklonosti srca. I kada je Kain video da Bog prima Aveljevu žrtvu, a ne njegovu, pazite, to je prvi primer fiziognomije u Bibliji. Fiziognomija, nauka o crtama ljudskih lica i šta one govore o ljudskom karakteru. Kada Bog kaže Kainu: što ti se lice namrčilo? To je bila tada u njemu još neiskaljena agresija, pojava gneva, zavist. I onda Kain pozva svoga brata. Imao je još vremena da stane, ali ne. Zavist je bila jača. Pozvao svoga brata napolju i ubio ga. Kain
prvi slučaj opsesivne neuroze u istoriji. I sada vi meni kažete da mi nismo, vi i ja, Adamovi i Kajinovi potomci. Još kako. U mnogo čemu što čini sadržinu naša 24 sata. U 96. psalmu čitamo i ove reči, koje su vrlo važne, upravo zbog toga da se vidi da Bog vas da vodi računa o svojoj tvorevini. Recite narodima, veli psalmopesnik, Gospod caruje i zato je vaseljena tvrda i neće se pomeriti do veka. Neka se vesele nebesa, a zemlja neka se raduje. Neka pljeska more i sve što je u njemu, neka skače polje i sve što je na njemu i tada neka se raduju sva drveta šumska. Znači sve je pozvano u jednu simfoniju radosti. Da služi čoveku, e da bi se čovek zaista koristio svim onim što je Bog stvorio, a ne da bismo to uništavali. Gospod Isus Hristos u Novom Zavetu ukazuje na tu čudesno lepu dinamiku odnosa svega u prirodi. Pa kaže, pogledajte na ptice nebeske kako ne seju, niti žanju, ni sabiraju u žitnice svoje, pa Otac vaš nebeski hrani ih. Pogledajte na krinove u polju kako rastu, ne trude se, ne predu, ali ja vam kažem da ni Solomon u svoj slavi svojoj ne obuče se kao jedan od njih. Zaista, nema lepše stvari nego što može priroda da nam podari. Bez obzira, to može da bude i u jesen, kroz prelepe boje u krošnjama, to može da bude i zima, zima bez obzira da li u ovim ravničarskim ili u planinskim predelima, to može da bude leto, to može da bude proleće. Svako doba u godini ima svoju lepotu, ali isto tako i svako životno doba u životu svakog pojedinog čoveka ima svoju lepotu. Ima svoju lepotu. Samo nju treba pronaći. Bez obzira koliko godina imam. Međutim, čega je danas sve više? Natmurenih, namrštenih lica sa jedne strane i sa druge strane izveštačenih osmeha, koji samo dokazuju koliko su nam kvalitetni zubari, a protetičari još bolji. Ali iskren osmeh kao odušak radosti, radosti koja je u čoveku, toga je nažalost sve manje i manje. Sve manje i manje. Zašto? Kako može da bude radosti? Gde da smestimo tu radost? Gde ona da stane u prostore čovekove duše? Kada čovek sve češće odbija postojanje duše, pod broj 1. I pod broj 2, kada je toliko mnogo zagađenosti u nama. Toliko mnogo zagađenosti. Znači čovek mora prvo da očisti i sve to što je negativno, da izbaci iz sebe. E da bi radost u pravom smislu mogla da se useli. Bog je pozvao ovaj svet u jednu igru apsolutne harmonije, u igru ples. Ne pominje se uzalud igranje kao vid slavoslovlja Božijeg, vid hvale Boga svemogućega na toliko mesta u Starom Zavetu. Zaplješćite rukama svi narodi zemaljski. Pa onda hvalimo Boga i u kolu, uz bubanj, uz kitaru, uz žice. Sve što diše, neka hvali Gospoda. To bi bila najsažetija pravoslavna hrišćanska ekologija. Sve što diše, neka hvali Gospoda. Pitanje je koliko su danas savremeni hrišćani, pa među njima i mi Srbi, oni koji zapravo ničim drugim do grehovima svojim uništavaju i sebe, a time i svoju okolinu. Pre svega, trebalo bi krenuti od same definicije tog pojma reči greh. Reč koju ne volimo. Ali se delima te reči i te kako rado bavimo. To je danas prevaziđeno. Šta je danas greh? Danas je vreme slobode. Danas je svako slobode. Ovo je demokratija. Ono što se mi dogovorimo, to će da bude. Dragi moji, to je tačno, ali zaboravljamo
odnosno zaboravljaju svi oni koji govore o demokratiji, bez obzira na kojim to prostorima da se dešava, i na istoku, i na zapadu, severu i jugu, nema demokratije bez osnovnog sastojka. A koji je osnovni sastojak? To je demos. Šta je demos? Skupina prosvećenih, dobro obaveštenih, obrazovanih ljudi koji znaju šta je dobro za čitavu zajednicu i na osnovu tog saznanja donose odluke koje će biti od koristi svima. Tačka. Nasuprot demosu imate ono što su stari Grci nazivali ohlos, a mi smo od toga dobili našu reč ološ. Prema tome, ako nemate demokratiju, onda imate olokratiju. A vi sami prosudite šta je danas na sceni u savremenom svetu. Pomračenost, zagađenost o kojoj govorimo, nije nešto što smo vi i ja izmislili. Ona je tu od čovekovog pada, od tog prvog pogrešnog koraka, od promašaja, jer greh zapravo jeste promašaj. I to bi bila najtačnija definicija reči greh. Greh jeste promašiti cilj. Mi svakodnevno promašujemo tolike ciljeve. Uporno su trudeći da gradimo nešto novo, da izgrađujemo neke odnose itd. itd. ali promašujemo cilj. I onda zar je čudno da ima toliko mnogo disfunkcionalnih porodica, disfunkcionalnih veza na makom nivou da se one dešavaju? Nije čudo, zato što stalno promašujemo cilj. U Starom zavetu prorok Jezekilj, pazite, u ono vreme koje mi možda bar što se ekologije tiče možemo da smatramo kao idealno ili neuporedivo čistije nego što je ovo naše, u ono vreme pre Hrista prorok Jezekilj kaže: malo li vam je što pasete na dobroj paši, nego ostatak paše svoje gazite nogama svojim, i što pijete bistru vodu, nego i ostatak mutite nogama svojim. Tvorevina je svetinja. Pogledajte šta se, na primjer, dešavalo. Sad vidim da je taj proces malo usporan, ali šta se dešavalo u poslednjih 5-6 godina svuda u svetu sa pčelama? Nikad u istoriji tako zabeležen pomor pčela. Zašto? I onda ljudi kada su krenuli tragom odgovora na to pitanje, onda su saznali zašto. I došli do zaključka da zapravo pčele u tako ogromnom broju ginu usled posledica, naučnici su to nazvali pčelinja Alzheimerova bolest. Vi znate, Alzheimerova bolest kod ljudi, od umiranja moždanih ćelija i tako dalje. A sad se čudite da i pčele to imaju. Pa imaju, zašto i kako? Danas se u čitavom svetu vrši zaprašivanje svega što je zasađeno. I naravno da su u pitanju kemikalije. Koliko god se oni trudili da se zaprašivanje vrši tačno, znači da to padne na njivu, avion kako leti, on ne može baš 100% da odredi, a pogotovo ako dune vetar, onda će to da ode i na susedno drveće, na cveće itd. itd. I sad pčela, koja bi u mnogo čemu mogla da nam bude primer i učiteljica nama ljudima, jer pčela je biće koje ne živi za sebe, nego živi za druge. Pčela je liturgijsko biće, ako hoćete. Žrtveno biće. Pčela je tu za zajednicu, za kolektiv. Sve što čini, čini za to zajedništvo. Ne potiskujući time svoju individualnost, ili usuđujem se čak da upotrebim i našu hrišćansku reč, ličnost. Ali govorimo o životinjama, o veoma mudrim životinjama. O pčelama. Pčela zna do koga cveta treba da ode ili do koga drveta. I prvi put kada pčela krene da leti, ako je to njen prvi let toj mladoj pčeli, ona zna putem veze koja postoji između generacije i generacije pčela,
Genetika je čudesna stvar. Ona tačno zna kuda treba da ode. I sad šta se dešava? Pčela dođe do jednog cveta, pokupi ono što treba da pokupi, ali uz to usisa i otrov, koji je avion ispustio, nehotica vetar odneo i razneo po okolnom drveću i po cveću. I to utiče momentalno na pčelinji mozak. I pčela jednostavno više ne zna kako da se vrati nazad. I ona leti, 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 leti u krug, sve dotle dok ima pogona, dok ima snage, i samo odjednom padne i ugine. I tako jedna, i tako druga, i tako hiljadita, i milionita, i tako je došlo do pomora pčela u čitavom svetu. I onda su ljudi počeli da razmišljaju o tome, možemo li da stvorimo nešto što će biti preciznije, da ne zagađujemo baš okolinu, okolo drveće i cveće, nego samo da zagađujemo, jel, žito koje ćemo posle vi i ja da koristimo, jedući hleb od njega, ili kukuruz, ili soju, i tako dalje. Jedan od naših savremenika, vaseljenski patrijarh Vartolomej, mnogi to ne znaju u pravoslavnom svetu, a pogotovo kod nas, je jedan od veoma istaknutih pobornika za zaštitu čovekove okoline na pravoslavnim osnovama. I svake godine on se nađe na nekom međunarodnom skupu koji se bavi pitanjima zaštite vode, vazduha i zemlje. I on je rekao u jednoj izjavi, a vidjet ćete zašto je ona važna za nas večeras, citiram: uništavati prirodu je greh, jer to što je čovek učinio da bi nestale neke biljne i životinske vrste, to što čini na bezumnom uklanjanju prašuma, što zagađuje vodu, zemlju i vazduh i sve što u njima živi, sve je to ništa drugo nego greh. Ali vraćam se ponovo sada na početno pitanje. Kako mi možemo da vodimo računa o svetu oko sebe, ako prethodno ne vodimo računa o sebi? I dolazimo sada do ključnog pitanja. Šta je ekologija ljudskog bića? Znači, samo značenje reči ekologija malo proširujemo, ne samo kao zaštitu ljudske okoline, nego pre svega zaštitu onoga koji treba da čisti svoju okolinu, kao zaštitu čoveka. Dragi moji, ekologija ljudskog bića nije ništa drugo nego primenjeni asketizam. Sada će mnogi da se zbune, pa reći, dobro, koliko je meni poznato i koliko ja znam, nije li asketizam nešto čime bi trebalo da se bave monasi, i to je ono što asketizam, jel? Niko ne zna šta znači, ali svi govorimo o tome. Ne, dragi moji, asketizam nije namenjen monasima, asketizam nije namenjen sveštenicima. Asketizam je namenjen svakoj krštenoj duši. Šta znači asketizam? Voditi računa o nekome ili nečemu. Svako ko je živ, pozvan je da vodi računa o sebi pre svega, da vodi računa o svojima, da vodi računa o onome što nam je Bog podario i što je, nemojmo zaboraviti, Božije, a ne naše. Nama je dato na upotrebu, a ne na uništavanje. Dakle, svako od nas bi trebalo da bude u jednom smislu te reči monah. Ne po onom poznijem značenju te reči monahos sam, nego po prvobitnom značenju reči monahos, a prvobitno značenje je bilo biti izuzetan. Biti izuzetan, biti drugačiji. I danas je čovek koji živi porotičnim životom, mi koji smo oženjeni, žene koje su udate, deca, udovci, udovice, razvedeni, svako je pozvan da bude asketa, da vodi računa. I sve ovo što nam se dešava, kao pojedincima, kao društvu, u malom, pa u širim krugovima, sve je to rezultat zato što ne vodimo računa o onome što je primarno, onome što je mnogo, mnogo važnije od svega onoga čemu poklanjamo 90% vremena, energije i svega ostalog. Dakle, krštenjem koje primismo u crkvi, mi smo sebe
izvukli iz sveta na neki način. Mi smo poslali izuzeti. To je porekli reči izuzetnost. Biti izuzet iz jedne grupe. Ne u smislu nekog ekskluziviteta. Mi smo sad neki klub za sebe. Ne. Nego upravo mi koji postajemo svesni svoje ogrehovljenosti i svesni toga da jedino popravljajući sebe možemo da menjamo i svet oko sebe. Nije uzalud. Baćuška sve ruski i sve pravoslavni sveti Serafim Sarovski rekao: smiri sebe i hiljade oko tebe će se spasti. A naš mudri sveti vladika Nikolaj, kada je jedan čovek žaleći se na sve prisutnu zlobu oko njega upitao tada vladiku Žičkog: šta da činim da popravim ove ljude? Kaže: nemoj se truditi oko ljudi, popravi prvo sebe i već jedan nevaljalac manje na zemlji. Ali naš problem je u tome što mi više vodimo računa šta drugi radi, šta drugi govori, čime se drugi bavi, čime se drugi ne bavi, nego onome što se dešava u nama samima. Ekologija tela, duše i duha. Mi smo nekako i spremni da kažemo da se čovjek sastoji od tela i duše, ali već ovaj treći element, duh, malo teže prihvatamo, a zapravo hrišćanstvo je osnovano na toj trikotomiji, na učenju da se čovjek sastoji iz tri dela, ne iz dva dela, telo, duša i duh. Jer posmatrati čovjeka isključivo, pazite, isključivo, kao telo i dušu, odvodi vas neminovno na put ove ili one šizofrenije. Šizofrenija je svaka podeljenost. Svaka podeljenost. Pa kažemo onda, ovo je moj lični život, moj privatni život, moj profesionalni život, moj društveni život, a ovo je moj verski život i on se nikoga ne tiče. Evo, za neki dan će nam osvanuti i prelepi jesenji praznik svetog velikomučenika, mirotvorca i čudotvorca i mirotočca Dimitrija, Mitrovdan. Kad bismo mi imali Mitrovdan, kad bismo imali svetog Dimitrija i ostale mučenike, da su oni razmišljali kao mi danas i govorili sebi pa i drugima: religija je moja privatna stvar. Od onog momenta kada se živa duša tih živih ljudi susrela sa živim Bogom, kada je Bog prošao kroz tu dušu, tada to više nije bila privatna stvar. Možete da radite šta hoćete sa mnom, ali ovo je moja vera. Oni tu veru nikad nikom nisu nametali. Ne radi se o tome. Svi morate da budete kao ja. Ne. Ali ja nemam pravo, pred Hristom i pred svojom savešću, nemam pravo da ćutim i da ono što je belo nazivam da je neke druge boje. A pogotovo da ono što je crno da kažem da je belo. Jer ovo što ja mislim, to je moja vera, to je moja privatna stvar, to se nikoga ne tiče. Kad bi Hristos pošao na krst da bude razapet, za vas, za mene, za svakoga koji je ikada živeo na ovoj zemlji, kada bi vaskrsao, da je rekao: to što ja govorim, to je moja privatna stvar. Ne, nego je za sve ljude svih vremena učinio to spasonosno delo. Vi i ja, da smo Bog, kojim slučajem, sva sreća da nismo, mi nikad ne bismo to učinili. Ajde, iskreni da priznamo. Em su ga stalno kritikovali, em su ga stalno proganjali, em je bio okružen jednom manjinom, jednom grupicom. I na kraju ga još razapeli, osudili na najmogući gori način umiranja. Razapinjanje i smrt na krstu je bila lagana smrt, ali je bila i ponižavajuća kazna. I on ipak nije rekao: a vidjet ćete vi kad ja dođem ponovo šta će sa vama da bude, nego je rekao: oče, oprosti im, ne znaju šta rade. Istim rečima je i sveti prvomučenik i arhidijakon Stefan predao svoju dušu Bogu: oče, ne uzmi im ovo za greh, obraćajući se nebeskom ocu. A mi danas, koje niko ne razapinje,
razapinjemo sami sebe svojim strastvima, svojim slabostima, svojim nemanjem volje da krenemo jednim asketskim putem pa da očistimo sebe, a onda polako da čistimo i svet oko sebe. Šta bismo mi rekli? Pa mi u svojoj nemoći, pogledajte samo koju količinu agresije izbacujemo iz seba. Pre svega na verbalnom nivou. Uzmite samo problem psovke u srpskom narodu. Da ne idemo dalje. Problem psovke, koji, i to je deo ekologije, i to je deo ekologije, koji dokazuje, nemojte mi govoriti o tome da je psovka ventil. Psovka nije ventil. Koja dokazuje koliko smo ono što je Bog dao da bude izvor radosti, da bude izvor života, sveli na nešto što treba da bude metod mučenja i ponižavanja. Ljudsku seksualnost. Blagosloveni dar ljudske seksualnosti. Jer vi kada nekom psujete, a interesantno, mi psujemo ono što je najvrednije i najsvetije. Boga, majku, sestru, sunce, majčino mleko, da ne idem dalje. Iskreno govorim. Mi zapravo činimo jedan težak greh. I nije to samo reč. Čovek onda pokazuje i koliko smo mi zapravo velike neznalice i koliko je čitavo polje ljudske seksualnosti još uvek jedan veliki tabu. Zato što kada tu reč strašnu i groznu izgovorim, ja onda ono što je namenjeno lepoti i radosti, ja to pretvaram u način ponižavanja, kažnjavanja, mučenja i življavanja. I time dokazujemo koliko zapravo imamo mnogo, mnogo toga da učimo. I o našem odnosu prema Bogu i o našem odnosu jedni sa drugima. Dakle, da se zadržimo samo na tom nivou, nivou psovke u nas, Srba, i razloga zašto se to toliko dešava. Pa ćete onda već vidjeti koliko nam je potrebno delotvorne ekologije, koliko nam je potrebno asketizma da bismo se barem u jednom možda kratkom vremenskom periodu usredsredili na to, vodili računa o tome i pokušali, na primjer, umjesto psovke da kažemo: Gospodi pomiluj, neka vas ne smeje ta nagla zamena. Viknite koliko god hoćete glasno: Gospodi pomiluj. Kamo sreće kada bi više Srba sve glasnije te reči izgovaralo nego što izgovaramo ono drugo. To se ne stidimo glasno da kažemo, je li tako? Počinje se od onoga što je na jeziku, a jezik iskazuje ono što je u mislima. A misli izbacuju ono što je u srcu. Koliko je to sve jedan povezan proces? I koliko je tek tu potrebno čišćenja? Obratite pažnju, ajde, pokušajte, napravite jedan eksperiment sami sa sobom. Bez obzira da li psujete glasno ili u sebi. I sutra, prvi put kad biste hteli da iz sebe ili u sebi kažete tu reč, bilo koju, a vi pokušajte da se zaustavite. Pa kažite: Gospodi pomiluj, ili bar prećutite. Pa ćete vidjeti koliko to uopšte nije lako. Koliko to uopšte nije lako. A onda ljudi kažu, a to je još gore. Kažu: pa ne mislimo mi ozbiljno, to je onako u navici. Tek to je tragedija. Hajde da nam nešto lepo i korisno postane navika. Zašto nam je to navika? Znači, ružne stvari vrlo lako primamo kao naviku, a ono što je lepo, što je plemenito, što je pozitivno, e, oko toga se treba truditi. Naravno da se treba truditi. Sve što ima vrednost iziskuje vreme koje ćemo uložiti u to. Ja sam bio, verujte, koliko god da me, sve što sam stariji, sve manje toga ovako šokira i iznenadi. Ali sam ipak bio iznenađen činjenicom kada sam pročitao rezultate nekih statistika vođenih tu kod nas, na ovim našim prostorima, letos, o tome
koji procenat ljudi od 60 godina pa naviše u zemlji Srbiji prati te takozvane programe realnosti, reality show. A to je sve, samo ne realnost. To je beg od realnosti. I to je dno dna, to je tuga, to je tragedija. Da tako nešto postaje centar zabave. Nebeski narod, koji nebeski narod? Nebeski narod koji gleda reality show. Pokažu to svi rade. To što svi rade ne opravdava. Zato što je mnogo teže povesti malo računa o sebi, krenuti u tom prvom ekološkom pravcu, pa uzeti nešto korisno. Raditi, baviti se nečim. Mnogo je manje napora potrebno ako je neko drugi pripremio tu zabavu, ali onda budite spremni na posledice. A posledice su, pa one su prisutne, one su tu među nama, da se sa ljudima koji sami pristaju da se na takav način zabavljaju, po znacima navoda, vrlo lako manipuliš. Vrlo lako manipuliš. Bogu hvala da mi još uvek imamo, želim u to da verujem, moć rasuđivanja, zdravog rasuđivanja, ili barem prisjećanja na ono što bi trebalo da bude zdravo rasuđivanje. Pa umemo da iznenadimo vrlo često i u pozitivnim pravcima. Dakle, govoreći o jedinstvu svega onoga što čovek jeste, mi kada pominjemo tu takozvanu trihotomiju ili činjenicu da je čovek sastavljen od tela, duše i duha, uvek imamo na umu sledeće reči apostola Pavla iz njegove prve poslanice Solunjanima, gde kaže: a sam Bog mira da vas posveti potpuno i vas celi duh, vaši duša i telo, da se sačuva bez poroka za dolazak Gospoda našega Isusa Hrista. Poznata je bila trihotomija i u prehrišćanskim vremenima, iz Platonovog učenja i tako dalje, da ne ulazimo sada u te detalje. Mnogi sveti oci, Kliment Aleksandrijski, Grigorije Niski, na primer, sveti Justin mučenik i filosof, samo da ga pomenemo, kaže: kao što je telo stanište duše, tako je duša stanište duha. Dakle, mnogi sveti oci su se bavili tom temom i zaista insistirali. Sveti Antonije Veliki, govoreći o čoveku koji je sačinjen od tela, duše i duha, rekao je između ostalog i ovo: pokušavajući da ostvarimo jedinstvo i savršenstvo svoje ličnosti, potrebno je pre svega da ubiramo plodove pokajanja, kako duše, isto tako duha, ali i tela. Jer to je veoma harmonično i uvek u jedinstvu, jer kada je um čovekov obdaren snagom da se bori od strasti, mi tu snagu onda pretočimo u preobraćanje strasti. I upravo na liniji te misli će u kasnijim vekovima divan jedan drugi, sveti otac, sveti Isak Sirin, da kaže: nemoguće uništavati strasti. Strast je moguće jedino preobratiti, preobraziti ih u jednu drugu, u jednu pozitivnu energiju, učiniti od njih nešto drugo. A savremeni pravoslavni mislilac, Francuz Jean-Claude Larchet, je rekao: mi treba crkvom da uništavamo svoje strasti, a ne svojim strastima da uništavamo crkvu. I ta misao bi se mogla proširiti i tekako i na međuljudske odnose, jer pazite, crkvu čine Bog, presveta Bogomajka, anđeli, sveti i mi ljudi. I u odnosima jedni sa drugima, mi umjesto da život jedni drugima ulepšavamo, da činimo život da bude radosniji, mi život jedni drugima mahom zagorčavamo, nažalost. A sve bi moglo da bude mnogo, mnogo jednostavnije, mnogo lakše i mnogo lepše. Ali, nećeš. Sad ću ti pokazati. I šta ja onda dobijam time? Dobijam eventualno još jedan čir, za koji neću odmah saznati.
ali neću da popustim. I čovjek zaboravlja da umnožavanjem te negativne energije on ne može da naškodi onom drugom. Može da ga rastuži, ali ne može da mu naškodi. Može da naškodi samome sebi umnožavajući količinu psihosomatskih bolesti. A nemojmo zaboraviti da nas savremena medicina danas opominje, i to svakodnevno, da je većina obolenja, uključujući i maligna obolenja, psihosomatskog karaktera. Svi poremećaji nastaju usled nesklada između tela, duše i duha. Ako u jednom delu zaškripi, celina mora neminovno da pati. Sve ono što je čoveku dato, da bi zaista mogao da bude plodonosac, mirotvorac, sve su to darovi Duha Svetoga. A o tim darovima Sveti apostol Pavle veoma precizno govori kada kaže, pa ih nabraja u poslanici Galatima, kaže, a plod duha jeste ljubav, radost, mir, dugotrpljenje, blagost, dobrota, vera, krotost, uzdržanje, upravo sve ono što nama danas toliko nedostaje. Jer samo na ovoj skali ovih vrlina mi smo mogli da imamo čitav ciklus, ne jedno, nego čitav ciklus kazivanja i zajedničkih promišljanja. Dakle, sve što manje budemo crkvu, kao telo Hristovo pre svega, doživljavali kao muzej dragih nam običaja ili možda eventualno poligon za iživljavanje neiživljenih etničkih osobina, ili, što je još gore i najgore, kao servis za zadovoljavanje takozvanih religioznih potreba, sve što manje budemo crkvu tako posmatrali, sve više će nam se crkva otvarati zaista kao stup i tvrđava istine, kao lađa spasenja. Kao lađa spasenja. Pa nije uzalud, pazite, nije uzalud svetska arhitektura kada su u pitanju hrišćanske crkve od samog nastanka uzela reč lađa, brod, da opiše onaj središnji deo. Ne samo zato što je prvi stil hrišćanskih hramova, takozvane bazilike, što su zaista imali u svom središnjom delu ono što je bilo i fizički nalik brodu, lađi, barci, nego zato što je tu mesto našeg spasenja. Crkva jeste lađa spasenja, jer u njoj kroz blagodatne darove Duha Svetoga zadobijamo spasenje. Koje je centralno mesto u crkvi? Centralni događaj. I ako hoćete, vrhunac ekologije. To je liturgija. I neko će se sada na to i nasmejati. Kako liturgija može da bude ekologija? Liturgija, dragi moji, jeste najdelotvorniji ekološki pokret. Od samog njenog početka, od velike jektenije i od vozglasa kojim počinjemo veliku jektenju, kada kažemo blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha, mi time priznajemo i pristajemo da uđemo u jedan novi domen u kome vladaju drugačiji odnosi. Pa se onda u velikoj jekteni molimo za blago podneblje, to jest za zdravu klimu, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna i tako dalje i tako dalje. Čitava liturgija je prožeta mislima i delotvornim molitvama. Znači, ne samo za mene i moju dušu, ne. Za sve ono što čini deo moga života, za moje zdravlje, tela i duše, za okolinu, za klimu, za plodove. Jer sve je to namenjeno čovekovoj upotrebi i da čovek zaista i time zadobije svoje spasenje. Liturgija prinosi Bogu ovaj svet. I zbog toga u onom zaista najpotresnijem momentu kada sveštenik prinosi darove, on govori, tvoje darove, od tvojih darova, tebi prinoseći za sve i za sva. Jer šta je to što mi prinosimo? Hleb i vino, koji postaju telo i krv Hristova. Opet je to Božije. Iz Božije zemlje je izniklo. Mi smo proizveli. I onda pominjući
sve svete, pominjući jedni druge, one koje volimo, moleći se za njihovo zdravlje, one koje isto tako volimo, ali moleći se da Gospod upokoji njihove usnule duše. Mi sve to prinosimo Bogu, jer to je tvoje i od tvojih mi to tebi prinosimo. Za sve i za sva. I tu je upravo onaj moment kada liturgija nadilazi vreme i prostor. I čovek sve što se više ukorenjuje u liturgiji, on sam širi dimenzije svog života izvan onoga što nas ometa, što nas sužava, a to su vreme i prostor. Nije uzalud Sveti Ignjatije Bogonosac rekao da je evharistija lek besmrtnosti. Lek besmrtnosti. Posebno je danas važno pitanje i ne bi smeli da ga zapostavimo, a to je od kog vida unutrašnjeg zagađenja boluju naši savremeni pravoslavni Srbi. Ograničavamo se samo na sebe. Samo na sebe. Bolujemo od istih onih slabosti od kojih su bolovala i sva prethodna društva. Zato što smo i suviše okrenuti jednom sasvim drugačijem mentalitetu. Evo vam još jedan dokaz postojanja te šizofrenije koji prosto progovara u neke navike koje su se uvukle, prosto posvesno uvukle u naš jezik. Kada kažemo u našem jeziku da imamo problema sa telesnošću, da je telo izvor ovoga ili onoga, mi zapravo ukazujemo na nešto pogrešno. Nije telo pogrešno i nije telo samo po sebi grešno. Nije telesnost ništa loše, ona je Bogom dana. Ali mi u nedostatku bolje reči koristimo reč telesnost. A zapravo bi trebalo reći mesnatost. To je ono protiv čega se hrišćanstvo bori. To je taj temperament i mentalitet mesnatosti. Grčki jezik već ima jednu mnogo finiju razliku, pravi razliku između tela i mesa. I to mesnato umovanje koje postaje dominantno zapravo diktira naše živote, upravlja našim postupcima, a što je posebno tragično, određuje, ajde da kažemo, ne volim tu reč, ali upotrebit ću je, sudbinu naših kontakata i naših međuljudskih odnosa. A Sveti apostol Pavle, imajući sve to na umu i posmatrajući, ništa mi nismo ni bolji ni gori od ljudi koji su živjeli u ono vreme, kaže opet u poslanici Galatima, pa nabraja ta dela mesnatosti, ne dela tela neminovno, pa kaže, poznata su, u srpskom prevodu ipak je morala da se upotrebi reč, telo, poznata su dela tela, a to su preljuba, blud, nečistota, besramnost, idolopoklonstvo, čaranje, neprijateljstva, svađe, pakosti, gnev, prkosi, razdori, jeresi, zavisti, ubistva, pijanstva, raskalašnosti. Kao da nam je neko stavio ogledalo ispred nas i pokazao ono što je sadržina našeg života. I to su upravo, dragi moji, zagađenosti kojima je uprljan savremeni čovjek. I sada ćete vi meni reći da skupina takvih ljudi može na odgovarajući način delotvorno da se sastane i da donosi odluke o tome kako da štiti vodu, zemlju i vazduh. To je iluzija. Svaki ekološki pokret koji ne polazi od stanovišta da je zemlja pre svega Božija tvorevina i da čovek mora samoga sebe zagađenog da očisti, svaki takav pokret unapred je osuđen na propast. I polako se približavajući kraju, naravno, moramo da vidimo koja je to poruka koju nam daje naša vera. Šta nam kao, ako hoćete da upotrebimo reč, recept, kao lek zapravo, nudi naša crkva? E da bismo počeli taj
preko potrebni proces čišćenja i samih sebe, ali onda polako, laganim, ali upornim koracima i ovoga sveta oko nas. Pre svega treba biti okrenut praktičnom hrišćanskom životu. Praktičan ne znači biti snalažljiv. Praktičan znači sprovoditi hrišćanstvo u delo. To je naša praktičnost. Da nam ipak malo bude lakše, ponavljam opet, nismo mi ni bolji ni gori. Evo vam dokaz, bolji ili gori nego neke prethodne generacije. Ima jedna divna misao koju čak i mnogi ekolozi citiraju danas, ekolozi koji nemaju veze sa crkvom, ne znaju od koga je potekla. I proturaju je kao savremenu misao. Naime, misao koja glasi ovako. Ova naša lepa plava planeta nalik je predivnom gizdavom konju koga jaše pijani i poludeli jahač. Fenomenalno, fenomenalno. Lepa plava planeta, nalik predivnom gizdavom konju, koga jaše pijani, M je pijan, M je poludeo, jahač. Ko je jahač? Pa čovek koji uništava. I ja, kada ljudima na zapadu kažem da je to misao koju je iskazao sveti Teodor Studit u 9. veku, kažu ne, nije moguće. Moguće. Nismo mi izmislili ni ekološke probleme, ni recepte za njihovo rešavanje. Dakle, i to je bio problem i jedan od problema čak i onda u 9. veku. I sveti Teodor Studit, jedan od vrhunskih pesnika crkve pravoslavne, je to upravo tim rečima iskazao. Dakle, biti praktičniji, postati jedan malo mudriji jahač, ne pijan i ne sulud istovremeno, primenom čega ničim drugim, dragi moji, do onoga što nam je toliko dato, a što toliko uporno odbijamo, a to je ljubav. Ljubav ne kao privlačnost, ne kao erotika, nego ljubav pre svega kao prihvatanje svakoga, onakvim kakvim ga je Bog dao. Prihvatanje, ne osuđivanje, ali uz uvek prisutnu spremnost kazivanja istine. Ljubav kao žrtva, ljubav kao razumevanje, ljubav kao opraštanje. Mi vrlo često danas, kada govorimo o određenim pojavama, pominjemo Sodomu i Gomoru. A retko kada pominjemo onog pravednika, Lota, koji se izvukao. Znate kako se izvukao i znate čime se spasao? Ne zato što se, jeste, za razliku od svoje žene koja se okrenula pa se skamenila, ostala na onom mestu, ne, nego zato što živeći u toj sredini, uprkos svemu, nikad nikoga nije osudio. Nikad nikoga nije osudio. Time se Lot spasao. I u tom smislu, hrišćanstvo nikada sebe ne doživljava kao ekskluzivni klub. Jer svi smo krivi za sve, kako je to lepo rekao Dostojevski. Zaista svi smo odgovorni za sve. Jer na strašnome sudu, o danu strašnoga suda, svako od nas, verovali ili ne, smejali se mi tome danas ili ne, svako će morati da da odgovor. I zato se nekoliko puta u toku dana na našim bogosluženjima čuju reči da kraj života našega bude hrišćanski, bez bola, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. Jer morat ćemo dati odgovor. Kakav će biti naš odgovor? To zavisi od toga koliko smo umeli svoje hrišćanstvo, svoje ljudstvo pre svega, da dokažemo u praksi, na praktičan način. A mi danas, kada hoćemo da se za nešto
opravdamo, sami sebe da opravdamo, da se izvinimo, pa kažemo, pa eto i ja sam samo čovek. Sve što je ljudsko nije mi strano. Pazite, koliko mi zapravo time unižavamo našu ljudskost. Biti čovek nije, pa eto ja sam samo čovek, onako nešto malo manje od mrava, ali eto, dozvolite mi da budem čovek. Pa čovek je nosilac lika Božijeg. Malo manjim od anđela si ga učinio. Čovek nije za poigravanje. A mi upravo to činimo jedni sa drugima. I zbog toga su i te kako važne ili psovke ili ono drugo što ćemo upotrebiti umjesto njih. Jer nemojte zaboraviti, ako ljude pretvaramo u objekte, a u psovkama je svako objekat, čega? Našeg besa, našeg iživljavanja, ne zaboravite, od objekta do žrtve je samo jedan jedini korak. A dokaz? Otvorite svakodnevnu našu štampu pa ćete vidjeti sve veći broj u Srba nebivalih kriminalnih radnji. Uvek je bilo među nama svega i ubistava i svega i svačega. Ali ta vrsta kriminala koja je sve prisutnija među nama, da deca ubijaju roditelje, roditelji ubijaju decu, unuci ubijaju babu ili dedu, to je bilo nezamislivo. To se dešavalo jednom u ko zna kada. Danas je to maltene svakodnevna pojava. Upravo zbog toga što smo se toliko otuđili jedni od drugih, upravo zbog toga što smo toliko zagađeni i nije više bitno ni šta si mi, ni otac, ni majka, ni brat, ni sestra, ni sin, ni čerka, ti si moj suparnik, ti si moj konkurent. To je poruka ovoga sveta, da smo svi jedni drugima konkurentni. A u hrišćanstvu? U hrišćanstvu, dragi moji, postoji samo jedan dozvoljeni oblik konkurencije. A to je takmičiti se sam sa sobom, to je truditi se da budem bolji nego što sam to bio juče. Jer svako poređenje mene i nekog drugog, pa naravno da će mene staviti u bolju situaciju, barem u mojim očima. Naravno, svako od sebi kada razmišlja, sebe vidi u mnogo pozitivnijem svetlu, ne u realnom, nego što vidi onog drugog. Tu je početak naše ekologije. I zbog toga, hvala vam što ste došli večeras u ovom broju. Hvala vam na ovoj izuzetnoj pažnji, jer vaše čutanje i ovako prikovanost na jedan moment ovde, negde u sredini između nas, mi kazuje koliko je barem nešto od ovoga ovde večeras iskazanog uspelo da pronađe put do vaših umova, do vaših srca, do vaših duša, e da bi svi zajedno, ponavljam, malim, ali upornim koracima, počeli da čistimo sebe, naša tela, naše duše, e da bi zaista duh mogao da procveta i tek onda, i samo onda, da krenemo u čišćenje vode, zemlje i vazduha. Neka nam je zaista srećan i blagosloven taj put i taj podvig, jer to nije ništa drugo nego podvig. Hvala vam na pažnji, dragi Vrbašani. Ima li možda pitanja za oca Miloša Vesina? Neko od vas da pita nešto? Ukoliko nema, zahvaljujemo se ocu Milošu Vesinu na gostovanju i možemo da najavimo samo sljedeće predavanje, će biti polovina novembra mjeseca i treba da nam stije, znači, Matija Bečković, a tema je o očuvanju jezika i pisma. To je to. Hvala vam.